Dobrodošli na kanal Istraga 192. Prošlo je mesec i po dana i nešto jače od ubistva u restoranu 27 na Senjaku. A nama, javnosti, kad kažem nama, mislim na srpsku javnost, je još manje jasno šta se zapravo kritične noći događalo u tom elitnom restoranu. Znamo da je Veselin Milić još uvek u pritvoru, znamo da su saslušani još neki ljudi, znamo da je Saša Vuković Boske osumnjičen za ubistvo Aleksandra Nešovića Baje, dao je još jedan iskaz i red je da prokomentarišemo taj slučaj koji vlast želi da gurne pod tepih i da ga prekrije brojnim drugim aferama, ali važno je da afera Senjak ostane i dalje u žiži javnosti. Jedna od tema Istrage 192 već mesec i po dana je ubistvo Aleksandra Nešovića u restoranu 27, u elitnom restoranu gde su se skupljali predstavnici režima, sve do tog 12. maja, kada se skupilo se izabrano društvo, načelnik Beogradske policije i još dve osobe iz kriminogene sredine, Saša Vuković Boske i Aleksandar Nešović Baja. Jedan je mrtav, jedan je osumnjičeni, a čini mi se, pošto je prošlo više od mesec i po dana od događaja, da znamo zapravo još manje nego 14. maja. Kako vi ocenjujete istragu u slučaju ubistva u restoranu 27? Imamo novu izjavu, novi iskaz osumnjičenog Saše Vukovića, koji može da ga menja kako god hoće, ali imamo i neka nova hapšenja, nova puštanja na slobodu. Više ne znamo šta se dešava zapravo. Od početka imamo jedno opšte ludilo. Znači, prvo imamo zakasnili uviđaj, koji se vrši, 2 dana posle, ili dan i po posle navodne pucnjave. Onda imamo krivičnu prijavu, naredbu za sprovođenje istrage u kojoj se tvrdi jedno, pokreće se istraga za drugo, ovamo je teže krivično delo, konkretno u kontekstu načelnika Beogradske policije, ovamo je lakše. Niko zvanično ne saopštava kako je došlo do toga. Mislim, kako to da ovde imate jedno, ovamo imate drugo, poslali ste ga u pritvor i odredili mu pritvor zbog sumnje da je učinio, ne znam, ovo neprijavljivanje i ova, da kažem, lakša dela u odnosu na ono što piše u naredbi. Znači, to prvo, pa onda jedan osumnjičeni, drugi osumnjičeni, ne znam, ko se sa kim čuo, kad se čuo, gde su bile, sve se nešto radi odloženo i zakasnelo, a krucijalne stvari, one koje bi trebalo budu neupitne u svakoj istrazi, na kojima svaka istraga počiva, sve vreme menjaju. Tako da smo imali, ne znam, policajce koji su iz obezbeđenja Veselina Milića odmah su uhapšeni, pa su onda pušteni pre njega, on je, i dalje u pritvoru, isto su dela imali kao i on. Ovamo neki obezbeđenja ovog drugog koji je osumnjičen sad da je neposredni izvršilac. Koji su isto policajci, pa i on je, bivši policajac. Oni nisu bili privedeni, nisu bili zadržani, nego su zadržani posle, ne znam. Sve se odvija u nekom potpuno neobično, da kažem, neregularno, u najmanju ruku, iz prostog razloga što nije se desilo u nekoj zabiti, desilo se u kafani, na sred Topčiderskog brda, u sred elitnog naselja, kamere stoje svuda, na svakoj kući, na svakoj banderi, oni su rekonstruisali kretanje, navodno, ovog načelnika Beogradske policije posle, ne znam, 10, 15, 20 dana, nešto što se radi prvog dana. Tako da, a opet, da li je sad cilj to neko opšte neznanje, opšta kontrola štete, pa se sad u zavisnosti od javnosti, reakcije u javnosti, neke stvari ispravljaju, peglaju ili šta god, ali ništa nije normalno, a deluje da je to, kako kažem, neki mafijaški obračun, ne bi trebalo, dogodio se na javnom mestu među svedocima, u kamerama, potpuno je nejasno šta se zapravo desilo i mislim što više vreme ide da sve manje ćemo imati prilike i da saznamo neku verziju. Daćemo verziju koju bude istraga Nenada Stefanovića postavila kao neupitno. Da li je i tu u pitanju kontrola štete, jer vidimo da se pojavlja sad i Saša Vuković koji daje
drugu izjavu, drugi put se pojavljuje u tužilaštvu i priznaje krivično delo i opisuje ga na jedan vrlo zanimljiv način koji liči na neku nužnu odbranu, šta li već, da je Nešović bio na njega ljut, da je on klekao da mu se izvini, a onda je, sa dugom devetkom, koje je imao, za pojasom, kako je moguće da čuče sa ovolikim pištoljem, baš, i da je on onda, eto, kad je ovaj potegao pištolj, ispali u njega ceo šaržer, valjda u strahu, što je neobično, staje ovaj čeko da ga upuca, a i gde su završili svi ti silni meci. Što se tiče saslušanja tog okrivljenog Vukovića, on po zakonu čovjek ima pravo da se brani kako hoće. Može čutanje, može da laže, može da promeni priču. Druga stvar, nije neuobičajeno da se neko na prvom saslušanju brani ćutanjem, pa onda kada osmotri uz pomoć svojih advokata čime sve tužilaštvo raspolaže, u kom pravcu ide istraga u odnosu na ostale okrivljene ili svedoke, šta god, da oni na taj način onda gledaju kako da njemu nađu lakši položaj, tako da to uopšte nije... Advokati rade svoj posao, da ne bude... I on radi svoj posao iz ugla nekoga ko je okrivljen. Velika razlika da li ćete budete na doživotnoj robiji ili velika razlika između 5 i 10 godina, ne znam nija čega. Tako da, ne bih ja tu uopšte ništa činio spornim što se tiče njega. On čovjek ima pravo se brani, nek se brani kako misli da treba, kako mu savjetuju advokati, nego meni je tu mnogo značajnija informacija koju je otkrio Radar, da ovi ljudi, ne znam, Stefanović saopštio, niko se nije, svi su se branili ćutanjem, samo se branio Veselin Milić, pa ispalo da nije. Da. Da je više ljudi dalo iskaz. Opet zašto? O čemu se tu radi? Mislim, to mi je, on šta priča, on ima pravo priča čovek okrivljen za najteži zločin, mislim, nek radi šta misli da treba da radi, ali ove stvari mi nisu jasne. Postupanje tužilaštva koje je izdalo 20 i nešto saopštenja, pri tome iz tih saopštenja nam je još manje jasno. Jedno saopštenje je bilo da demantuje svoje prethodno saopštenje. Uglavnom je bilo tako zato što oni su prvo oni sami našli pred jednim, da kažem, sateranjem za zid, trebalo da objasne, ljudi bre, kako ste mogli da radite uviđaj posle 30 sati? Znači, šta, niko nije, to se nije pročulo, nije se neko je uspeo da zataška, pa dok se nije onaj čovek odbegli Medenica javio, jel? Do tada niko nije znao, i dok još neosnovanija priča da je tek kada je žena ubijena prijavila, što je takođe potpuno, kako kažem. A ljudi su saslušavani 13. ovi policajci iz Vukovićeve pratnje, a istraga je zvanično počela 14. Tako je, znači sve se i oni su verovatno prvo imali problem da sebe tu na neki način izmeste od cele te priče i da se postave u položaj, da kažem, nepristrasnih osoba koje su zadužene za istragu, ali kao što vidimo to su jako teško uspeli da iznesu zato upravo zbog tih saopštenja, jer opet mi nije jasan taj naboj Nenada Stefanovića da sad on tu nešto, mislim, oni saopštavaju za razne stvari šta rade na dnevnom nivou, ništa tu nije sporno i to je sve za pohvalu. Ali baš 20 saopštenja za jedan slučaj. Ali da ti u nekom trenutku počneš sam sa sobom da se faktički dopisuješ to, jer to više niko ne može da isprati. Pritom se to sve odigrava onako, mi koji smo novinari znamo, kako da kažem, delove dana kada je pažnja javnosti najveća, znači pre večernjim satima nije. Posebno ne na portalima i na, da kažem, tim dnevnim medijima, jeste elektronskim, ali to se nešto jedno za drugim, pa ovo su sad rekli, ali to što su sad rekli je ono prethodno zapravo poništilo. Ne, potpuno je jako je teško ispratiti, ali ono što deluje da sada sad ne znam opet kakve dokaze imaju, ali činjenica je da sad se već u odnosu na ovo što je rekao okrivljeni po drugi put, izgleda mi da se već ide u neku blažu kvalifikaciju. Da, znači ubistvo na mah ili prekoračenje nužne odbrane, eventualno uz ilegalno posjedovanje oružja. Mislim, opet ne možemo mi da tvrdimo da to nije tako bilo. Da, možda jeste, možda nije. Sud je tu da ceni dokaze. Tako je, ali oni su tu da skupe. A sud će ceniti ono što oni budu skupili, što budu dostavili, izveli tokom postupka. I što ne budu dostavili. A posebno na osnovu onoga što ne budu dostavili, tako je. Da, ovde je upadljiv nedostatak snimaka kamera za video nadzor. To je redovna pojava.
To je redovna pojava. Ili ako postoje snimci, onda se pojave nešto kasnije. Kao opet u slučaju Veselina Milića. Šta ste radili 20 dana ako čovek vam je rekao već na saslušanju da on nije bio tu kad se dogodila ta To je makar lako proveriti. To je najlakše proveriti. Pritom on opet ne stanuje u Dobanovcima, nego stanuje malo dalje odatle. Znači, vi ste celokupan njegov put vrlo lako mogli da rekonstruišete i to ne samo da njega, nego čak i da ga vidite. Da je prisutan. Znači, bukvalno je sve pokriveno kamerama za video nadzor. Tako što ste to radili posle 20 dana, niste radili odmah. Pri tome, na osnovu čega su oni zadržali u pritvoru, odredili pritvor njegove pratnje. Znači, to mora na osnovu nekih dokaza, ne simpatičan si mi ili mi nisi simpatičan i ideš u pritvor. Tu je, evo, određen pritvor odmah, a kako nije njegovom obezbeđenju? Zašto? A ljudi su saslušavani 13. Dan pre. Da, pa to je, dobro, ovo posjeća na neke te naučno-fantastične serije gde se ide malo u prošlost, malo u budućnost, malo... Verovatno, mislim da čak nije ni na naučnu fantastiku, nego na lošu režiju. Baš lošu režiju, jer ono što je moj osnovni utisak, to je da su se oni svi, kad se sve verovatno to desilo, pošto tu su razne interesne grupe imale... Upravo to, mislim da je to trenutno najveći problem. Apsolutno. Tako da mene apsolutno ne bi čudilo da su oni najprije imali problem da celu tu priču sa tim svim interesnim grupama i sa kogod je imao neke veze ili posredne sa tim likovima, da se to na neki način uskladi, ali to oni nisu do danas uskladili te priče, tako da to sve izgleda onako kao jedno potpuno ludilo, ne bi me čudilo da zaista i ovaj zvučni top može poslužiti kao prikrivanje toga, jer ja verujem da je ovo njima noćna mora. Pa jeste, o čemu se radi između ostalog u drugom iskazu Saše Vukovića, on je pominjao taj famozni plac na Novom Beogradu, to je u ulici Heroja sa Košara, jedan napušten plac idealan za izgradnju jednog novog naselja, gde je pomenuo da je došlo do neslaganja između njega i Aleksandra Nešića Baja oko zarade, jer zarada je procenjena, Nešović je navodno hteo da se gradi i procenjuje zaradu na 80 do 120 miliona evra. Znači, to je 120 miliona evra, neko je ostao bez tih para. Koliki je to problem možda za istragu, jer taj koji je ostao bez 120 miliona evra je verovatno mnogo ljut. Pa, verovatno, ali s druge strane, ne trebamo da zaboravimo i na ovaj slučaj koji je usledio sa ovim dodatno zakasnilim hapšenjem zbog pucnjave koja je bila na autokomandi sa nekim sličnim akterima. Za koje smo svi znali otprilike da se nešto desilo. Nismo znali baš sve detalje. Znali smo da se nešto desilo na tom mestu, ali nije bilo šanse proveriti, nikakve. Tako da, evo sad smo dobili potvrdu da se zaista nešto desilo, ali opet i taj događaj treba posmatrati kroz prizmu ovoga, ako ne zbog samih aktera, onda, odnosno u ovom slučaju okrivljenog i žrtve, onda u kontekstu policije i njihovog... Pa da, mi smo došli u situaciju da je trenutno posle pucnjeva i ubistva u restoranu od 27 uhapšeno više policajaca nego ljudi iz kriminogene sredine, aj tako da kažem. Zato što su... I 2 konobara, ne sviđa. Jeste, ali zato što su čak i neki, da kažemo, ljudi iz policije u nekom trenutku postali ljudi iz kriminogene sredine. Jel' tako, ovo su, kako se zove, Vuković je školovan policajac. Jeste, čovjek koji je klasić Veska Milića iz Sremske Kamenice. Pa to više ne radi, nego radi nešto drugo, ali, ne znam, mislim da će ta stvar tek da sad u ovom nekom, ako još nešto i saznamo, to ćemo saznati sad u ovoj nekoj predstojećoj istrazi, koja bi trebalo, jel sad već da se profiliše u kom pravcu će ići, odnosno zašto će teretiti ovog okrivljenog. Uopšte me ne bi čudilo da to bude i to. Ublaživanje krivičnog dela. Prekoračenje nužne odbrane ili nešto tako. Ali, kako kažem, već je velika stvar, ako opet ne mogu ja da tvrdim da je nešto bilo što nije uz potpunu ogradu, ne znam, nisam upućen kako je sve to izgledalo, ali kako kažem, sve i da jeste bilo neko ubistvo, ono što se pričalo na početku, je na mami i on nije pa je to velika je stvar kada vi nešto uspete da spustite sa teškog ubistva na ubistvo na mah. To je ogromna razlika. I da neki ljudi ispadnu iz cele priče. I da neki ljudi ispadnu, neki drugi uđu, da vrlo verovatno ko zna ko će još ući do kraja te istrage ili će izaći. Tako da vidjet ćemo, ali opet kažem, tužilaštvo je ovde ključno. I recimo sad apropo i ovog zvučnog topa stalno se pominjalo tu nema sudije koji će to kao da ne znam
presudi. Čekajte ljudi, dok dođe do sudije, to je mnogo daleko. Svašta se Da. desi. Svašta se desi umeđu vremenu. Ne bude podignuta optužnica na vreme. Ne bude na vreme, budu pušteni iz pritvora. Kako kažem, sudije uvek imaju neku, za razliku od tužilaca, imaju uvek neku ogradu. To je, mi smo donosili odluku na konto dokaza koje nam je dostavilo tužilaštvo. Da. I tu je se svaka rasprava o njihovim odlukama završava. Ali, sa tužiocima je druga stvar. Ovde, znači, posebno kad je moguće pratiti tok te istrage, ne sad u svim detaljima, ali znate šta konkretno u određenim fazama preduzimaju od radnji, pa samim tim možete da vidite da se nešto odvija kako bi trebalo ili kako, i na kraju krajeva šta će pisati u optužnici. Da, do optužnice dobro imamo još koliko, 4,5 meseca, ali mene zanima još jedna stvar. Vuković je u svom ovom drugom iskazu pomenuo neke stvari koje su meni zaparale uši. Da je on dobio informacije da će biti građeno, da je imao informacije o tenderu, da je imao informacije o koliko kvadrata će biti građeno, da je pokušavao preko poznanika da proveri kod Marka Krička, načelnika uprave kriminalističke policije, da li je pod nekom istragom. I to su sve neka krivična dela. Mi ne vidimo da se bilo šta radi po tom pitanju. Znači, privatno da ja proveravam kod načelnika da li me radi UKP je krivično delo. Poprilično. Imamo onaj slučaj gde je bivši golman Partizana bio umešan Stojković, gde su ljudima je suđeno i osuđeni su zato što su imali uvid u detaljni urbanistički plan i trgovali su sa informacijama i otkupljivali imanja. Znači, evo, to je, Boske kaže da je to radio i nikom ništa. Za sada makar. Za sada, ali opet pitanje da li je radio sve za sebe ili je radio za još nekoga, koliko smo mi u ovom mimohodu sad, u ovom međuvremenu, od kad se sve to desilo, pojavili su se neki dokazi da je on istaknuti simpatizer, pripadnik napredne stranke, jel tako? Da je on učestvovao u nekim problematičnim akcijama koje su se ticale direktno Srpske napredne stranke, tako da, kako ja kažem, jasno je onda da nije baš sve radio samo sigurno za sebe, nego... I da ima dobre kontakte. I predobre kontakte, jer ako imate vezu sa načelnikom UKP-a da proveri da li se radi UKP, možete se vratiti kući, to je i da dobijete još informaciju tačnu, da se ne vodi, onda obično je to problem i trebalo bi da bude predmet istražnih radnji, ali kažem, vidjet ćemo. Mislim, u tom slučaju bi onda i vrlo izvesno možda mogao i TOK da se uključi u ovu priču, ali oni, koliko vidimo, sad se drže po strani u vezi i sa tim i sa mnogim drugim stvarima, čak i zvučnim topom na kraju krajeva, ali opet istraga traje, vidjet ćemo za 4 meseca, još može svašta se desi. Koliki je sad problem nedostatak načelnika Veselina Milića, nedostatak na čelu Beogradske policije. To je čovjek koji je, ovo mu je drugi mandat, otpisivali su ga posle kraja prvog mandata, eto, vratio se. Da li postoji mogućnost da se vrati Vesko i po 3. put i... Ja mislim da da. Ako se ne vrati Vesko, ko će doći umesto Veska? Vesko je... Kad se ova cela priča desila sa Senjakom, ja sam baš onako, da kažem, ne bukvalno, ali u razgovorima s raznim ljudima sam postavljao pitanja šta oni o svemu tome misle, jer me na kraju krajeva zanimalo. I zaprepastio sam se koliki broj procenat ljudi je bio ubeđen da je Veskova uloga tu mnogo veća. I neki su čak išli toliko daleko da je čak možda i on izvršilac. Međutim, meni je to od starta bilo potpuno nepojmljivo, zato što ja njega ipak doživljavam, mislim da to možda je moj utisak pogrešan, ali ne deluje mi kao neko ko bi sebi dozvolio da se nađe u situaciji u kojoj, kako kažem... U kojoj ima mnogo svedoka. Bukvalno, znači, ne deluje mi kao osoba koja bi pucala na nekoga u punoj kafani. Znači, to stvarno mi je jako teško poverujem. Ali ne kažem,
vidjeti, ne znam. Ali ja sam, recimo, pritom ja nemam ni jednu, kako kažem, ni jedan razlog da njega specifično branim, ali sam sebe uhvatio u nekom trenutku da sam počeo da ga branim. I da, čekajte ljudi, ali imate, ovamo smo imali namamljivanje, onda tog namamljivanja nema. Stalno se priča kako, ne znam, Vesko ima ozbiljan potencijal ucenjivački, kako njega zato vlast hoće da izvuče napolje. Ja kažem, mnogi su imali potencijal ucenjivački, pa ih vlast nije vadila iz zatvora u onom trenutku kad su se u zatvoru našli. A kad se nađu u zatvoru, šta god iz tog zatvora da kažu, kao što smo mogli da vidimo primjer u Belivuka, na primjer Mikovića, niko se na to nije pretarano svrnuo. Tako da, ja mislim da su, naprotiv, da su Veskovi kapaciteti, ako ih ima ucenjivački prema vlasti, samo mogli da opadnu u trenutku kad je bio u pritvoru, odnosno dok je u pritvoru, šta više da su se stvari u tom trenutku krenule, da je kapacitet ucenjivanja onda na onima koji ga drže u pritvoru. Posebno sa tom razlikom u toj kvalifikaciji dela. Meni je to mi je onako izgledalo kao jedan teren s kojim može lepo da se trguje. Jer velika je razlika da li ćeš da budeš namamljivač, odnosno saučesnik, ili ćeš da budeš nesavesni policajac koji nije prijavio... Pa da, nekoga zvao, nije ni dobro razumio. Tako da ne zaboravimo da je ovo drugo delo, ovo koje je bilo napisano najpre, da je to delo ostalo namamljivanje. A da, znači što je već da ga je namamio, to je znači već neko saučesništvo. Znači da je to takvo delo ostalo, on bi bio sad i predmet finansijske istrage, mogla bi da mu se pleni imovina privremeno, posle možda i trajno, znači, kako da kažem, u toj poziciji meni Veselin Milić nije izgledao Kosovo ko bilo koga može da ucenjuje, naprotiv. Dobro, ja mislim da i dalje on ima, i vidim da mu je operativno, više ne raspolaže više sa toliko ljudi, u policiji kao što je ranije. Znači, ovi koriste pritvor. Ko koristi pritvor? Neraspoloženi Stefanović i tužilaštvo moraju neki da pusti da odu malo u tok, da tamo ima svoje kontakte, moraju neki da skloni, već su previše bili u fokusu javnosti zbog nekih svojih, pa ih je pustio da odu neka tamo tužilaštvo, da misle da će manje da se vidi, da će se zaboraviti na ono što su radili do sad. Ali, pa evo sad vidimo da, ne znam, traži da mu se upućuju novi ljudi, da bi verovatno imao ko da radi, ali izgleda da i dalje nema ko da radi, jer opet vraćam se na početak, Mića mora da ide na televiziju, da brani neodbranjivo i da zastupa. Tako da, jako je teško u ovim okolnostima, jer šta god mi mislili, studentski pokret i sve ovo što se dogodilo, ova opšta društvena pobuna, ima ozbiljne posledice po svih njih. I, kako da kažem, ne mogu oni više da imaju toliku armiju kao što su imali pre toga. Zato što već mnogi ljudi moraju da prave odstupnicu. Svesni su da svašta može da se... Čini se da su neki lojalisti, malo manji lojalisti... Pa ne, ali evo, recimo, ja sam stalno i to pričao, recimo, u onom Radarovom tekstu koji je pisao o zvučnom topu i o tome da je zvučni top zapravo bio posledica toga što pojedini policijski načelnici nisu hteli da sprovedu neko naređenje, odnosno neku zamisao koja nije dolazila iz policije, naravno. Tako da, i da se tu zapravo, da je prst bio uprt najpre u Veselina Milića. A znamo i da ovih poslednjih meseci, to jest od kako je se i počeo studentski protest i sve nadalje, da su smenjeni gotovo svi načelnici, znači i ovih specijalne jedinice i žandarme, svi su promenjeni, samo nije Veselin Milić promenjen. Nego je sad promenjen na ovaj način, zbog ovog događaja, upravo zato i kažem, uopšte se ne bih čudio da ga neko vrati na posao. Ba da, znači to je u svakom slučaju čovjek koga ne treba otpisivati. Ne treba ga otpisivati olako, zato što koliko god, ja mislim da je on ipak, što bi se reklo, policajac u osnovi. Jeste, mislim to... Mislim, on nije... On je i kamenica, ali nastavlja školovanje, akademiju... Nije huligan koji je počeo da radi za policiju, nego je policajac. Tako da, uopšte ti ljudi koji su se školovali za to i koji su prošli onaj neki, da kažem, put koji prolaze školovani policajci kod nas od vajkada, to su ipak drugačiji su to ljudi, čak i kad se nalaze u tim nekim takvim okolnostima i situacijama. Mislim da drugačije reaguju
aj sad, ti si mi nešto, znači, nešto smo se posveđali, pa ću sad da izvadim pištolju po nekoj kafani da te izrešeta, mislim. Što bi oni rekli, da te rokne. Da te izrokam. Tako da, ne znam. Jako su mi svi ti odnosi su prvo jako specifični, zato što jako je teško prokljuviti ko s kim, kako, zašto, jer su obično ti interesi, ta neka lova, neka gradnja, neka... Da, neko nekog prevari za pare i onda to eskalira. Ali šta nije čak ni samo to, nego ne znam, ovo je moja žena, ovo je moja riba, ovo je, to čak i u tom pravcu ide, ima i toga. Pa sad u celom tom prirokih povataš ko tu s kim zapravo šta radi, ko koga mrzi, koga tovari, šta već, to su jako je zahtevno. Ali nisam siguran da ćemo zapravo ikad dobiti pravo, jer šta god da dobijemo posle svog ovog vremena, posle svega ovoga što se događalo i što je pratilo taj slučaj, ko će da poveruje da je to bilo tako. Znači, a verovatno da je to bio i cilj. Da. Ništa, hvala mnogo. Hvala vama. Pa se nadam da ćemo nastaviti saradnju. I ja isto. Ovo je bila emisija Istraga 192, gde smo se osvrnuli na najnovije dešavanja u slučaju pucnjave u restoranu 27, na bivšeg, a možda i budućeg načelnika Beogradske policije Veselina Milića i sva dešavanja u beogradskom i srpskom podzemlju, ali i prizemlju.